štampu, ali i stanje u društvu. Ovog jutra komentariše novi dekan Filozofskog fakulteta, Daniel Sinani, naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, čestitam vam na izboru. I to je, da li se često dešava da 227 profesora, od koliko, od 253 saradnika, podrži jednog kandidata? Pa tu su učestvovali istraživači i sam sistem izbora je takav da je vodio ka tom ishodu, ali ono što jeste interesantno jeste taj veliki odziv. I mi smo zapravo strahovali od toga da, pošto godinu i po dana praktično nismo imali sastanke uživo, ovo glasanje moralo se obavi uživo zbog toga što se glasa tajno glasanje u pitanju i prosto nismo znali da li ćemo uopšte uspeti da okupimo ljude, pošto su mnogi bili ovih godinu dana i van grada i obavili poslove od kuće i radili online. Ali je mene prijatno iznadio tako visok odziv. I mislim da je nevezano za kadrovsko pitanje, odnosno nevezano za to što sam ja bio kandidat. Mislim da to pre svega govori o institucionalnoj odgovornosti koje profesori Filozofskog fakulteta imaju i osjećaju. Ja sam iskreno bio s jedne strane ganut, ali opet kažem upravo zbog te odgovornosti koja je iskazana. I ponosan, naravno, na svoju instituciju koja je pokazala da u teškim vremenima brine o svom poslovanju i funkcionisanju. I to sad naravno predstavlja i veliku odgovornost za mene. Da opravdam toliko poverenja. Da. Pa kao prvo da držite fakultet slobodnim, da ga održite. Da li su upravo oni koji smatraju Filozofski fakultet upravo najslobodnijim? Pa ja mislim da jesu. Nisam upoznat kakva je situacija baš na svim fakultetima Beogradskog univerziteta, ali Filozofski fakultet praktično gaji tu tradiciju slobode. Mi, Filozofski fakultet zapravo nikada nije previše zavisio od tih spoljnih političkih pritisaka, da se tako izrazim. Što više može se reći da je često filozofski uticao na spoljnu politiku, uslovno rečeno, kad kažem spoljnu, mislim van institucije. Tako da u tom smislu Filozofski fakultet jeste jedna slobodna institucija, institucija koja razvija kritičko mišljenje, koja se sastoji od puno kvalitetnih individua, ali kada je u pitanju interes fakulteta, onda smo nekako, iako imamo međusobna i neslaganja i različita mišljenja ponekada, onda smo uglavnom jedinstveni i to je ono što Filozofski fakultet, ja mislim, odvaja od ostalih fakulteta. A košta li ta sloboda? Košta. Hoćete li popraviti onaj plato ispred Filozofskog fakulteta? Da se vratimo, sećemo se i toga kada je rečeno da vi to treba da uredite. Pa vaš fakultet. Da, to jeste jedna od cena, jeste. To je svojevrstan mobing koji praktično Filozofski fakultet trpi posljednjih godina. To je samo najeklatantniji primjer koji se najviše vide u javnosti. Mi naravno želimo da se taj plato popravi, nikome od nas ne odgovara da ljudi padaju ispred, da se klizaju, naročito zimi, je to jako nezgodno. Mi činimo sve što je do nas, redovno ga održavamo, čistimo kada je sneg, prosipamo so, šta god je potrebno da se uradi, ali prosto tu je potrebno kompletno renoviranje. I ono što javnost zapravo ne zna i o čemu se nije pričalo tokom cele te fame ili afere uslovno o platovu, jeste da fakultet utrpi velike posledice zbog voda koje se sa platova slivaju u naše prostorije. Nama je gotovo čitav suteren gde postoji učionice i kancelarije i sportska sala i laboratorije. Više od godinu dana bio isključena struja, potpuno isključena iz upotrebe zbog toga što je voda natopila instalacije, što su plafoni bili natopljeni, što je bilo nebezbedno raditi u tim uslovima. I upravo iz tih razloga mi smo se godinama unazad obraćali najrazličitim institucijama za koje smo mogli da pretpostavimo da mogu da imaju nadležnost nad tim delom prostora i nikada nismo dobili odgovor. Uvek su nas prebacivali na sledeću instancu. Tako da smo, kada je došlo do te polemike, pripremili jednu solidnu fasciklu materijala kome smo se sve obraćali i koje smo sve odgovore dobili. Tako da do danas još uvek nije jasno ko to treba da reši i kako će se to rešiti. Ali nadam se da će postojati dobra volja i da će ljudi koji su odgovorni za to konačno shvatiti da su ovde u pitanju na kraju pre svega studenti, odnosno kvalitet rada koji mi možemo da pružimo studentima, a sve ono što loše utiče na fakultet, loše se reflektuje i na njih, naravno. Ta situacija je komplikovana zbog toga što je taj prostor pre svega javni prostor, drugo zaštićenje
i mi ne možemo da, čak i da smo, sami odite čak da... I da smo vlasnici, ne možemo sami da obezbedimo da se to uradi. Pritom, to su ogromna materijalna sredstva koja fakultet nikako ne posjeduje. I još bitnije, tu se ispod nalaze arheološka nalazišta koja treba konzervirati, odnosno pre svega iskopati pa konzervirati. I tu se naravno može napraviti nešto što će biti na ponos našem gradu. Tu se može napraviti arheološko nalazište koje će biti vidljivo, koje će biti pokriveno staklenim pločama, da će biti interesantno proći. Da, ali vas zaobilaze. Dakle, tu je važnije od same te procedure je ta poruka bila da Dubravka Stojanović, konkretno ona, da. Mora da treba da sredi plato. Poruka je stigla od Gorana Vesića, a opet plato je sam tako postao simbol i protesta i skupljanja i s druge strane, tog platoa je jedna druga zgrada. Ajmo do rektorata. Dakle, da li vam je čestitao novi rektor? Pa, zapravo nismo međusobno čestitali jedan drugom još uvek, ali čestitao mi je jedan prorektor. Tako da poznam nekoliko prorektora iz tima budućeg rektora, sa njima imaju dobre odnose. Tako sam sa njima bio u kontaktu, ali sa novim rektorom ne. Koji vam je prorektor čestitao? Čestitao mi je prorektor Boričić. Šta mislite o izboru? Dakle, gde je sad univerzitet? Govorili ste u jednom intervjuu kako nam je država suspendovana. Šta mislite, da li je sad i univerzitet suspendovan izborom novog rektora ili mu dajete neku... Država je dalje suspendovana, država praktično ne postoji. To je nešto što vidimo svakodnevno. A što se samog rektorata tiče, ne verujem da je suspendovan. Vidjet ćemo naravno kako će to sve funkcionisati. Uvijek treba dati šansu novom timu da pokaže namere i sposobnosti. Ja pretpostavljam da su namere pozitivne. A što se samih izbora tiče, možemo i o tome da pričamo. To nije nikakav problem, ali smatram da će zapravo autonomija univerziteta i način na koji univerzitet funkcioniše, sloboda univerziteta, ponovo zavisiti pre svega od onih koji čine taj univerzitet, a to su članice, znači fakulteti, i predstavnici tela koji upravljaju u rektoratu, univerzitetu, znači pre svega Senat i Savet univerziteta. Da, Biljana Stojković u NIN-u kaže da je izborom rektora, suprotno većinskoj volji zaposlenih izraženoj u Senatu, Vučić odneo još jednu pobedu nad profesorima, asistentima, istraživačima i studentima. U ovoj priči svaka je strana odabrala svoju ulogu, a akademska zajednica se opredelila za poziciju mučenika koji cvili pod čizmom sileči. Da li tako bilo? Pa, znate kako, takve reakcije su očekivane zbog toga što jeste bila očigledna razlika u tome kako je glasao Senat, kako je glasao Savet. Senat jeste to telo koje predstavlja dekane fakulteta i direktora instituta, znači ona tela koja sarađuju direktno sa rektorom, za koje je rektor zadužen. Znači, ajde da uslovno kažemo da je to univerzitetska zajednica. A savjet je glasao drugačije. U savjetu sede i predstavnici koje je delegirala država i predstavnici studenta. Mi naravno ne možemo da znamo kako glasao, pošto je bilo tajno glasanje, ali onda je potpuno logično da se pojavi neka sumnja da je država uticala na bilo koji način na te izbore. Ali opet ponavljam, ja ne bih Vučiću pripisivao pobedu bilo zašta, pa tako ni za pobedu nad univerzitetom. Daćemo na ovom timu priliku da pokaže kako radi, a znaćemo da se postavimo ukoliko vidimo u kom pravcu to ide. Da, vaš kolega sa fakulteta, ali u penziji, profesor Žarko Koreć, je izneo tezu da uopšte nije bilo bitno ko će da pobedi, već je bilo važnije ko neće, a to je da bivša rektorka ne pobedi. Pa, sasvim je moguće. Znate sami da je mandat rektorke Popović pratila nekoliko bitnih momenta. Jedan je bio taj doktorat u Siniše Malo, kasnije nekoliko sukoba vezanih za Filološki fakultet, za Pravoslavni i Bogoslovski fakultet i još mnogo toga što javnost ne zna što se redovno dešava u poslovima univerziteta, tako da njen mandat nije bio lako. Ona ga je, koliko mi cenimo, radila uglavnom dobro. Mi smo se u mnogim stvarima slagali. U nekima smo se manje slagali, više oko dinamike i načina kako se problemima pristupalo nego samim ciljevima. Ali prosto, univerzitet je jedna kompleksna institucija i nije lako njome voditi. Pritom, teško je da bilo koji rektor može sprovoditi samovolju na univerzitetu. Kao što kažem, to će opet zavisiti od nastavnika, saradnika, od dekana koji sede u Senatu. Tako da, pretpostavljam, će biti dovoljno svesti da se očuva autonomija univerziteta bilo ko da je rektor. Da, ali profesor Ognjen Radonjić je prošle nedelje, u Utisku nedelje, baš lepo objasnio kako je malim koracima došlo do ovakvih izbora.
I, na primjer, baš je govorio o tome, ćutali smo. Niko se nije pobunio kada je, recimo, u savet ubačeno više ljudi iz države. Točno tako. Ognjen je to lepo, Ognjen je to lepo naveo. Znači, jedno nečinjenje, pre svega prethodne uprave i akademske zajednice, univerzitetske zajednice, jeste dovelo do toga da imamo ovakve uslove za izbore. Naše kolege su reagovali, filozofski fakultet je reagovao kao i uvijek do sada, ali to nije bilo dovoljno, tako da nizom koraka smo došli do takvih izbornih uslova. Oni su važeći, oni su doneli ovakve rezultate. Ne možemo ih sada pravno formalno osporavati, možemo samo da probamo da nastavimo da radimo na tome, da univerzitet ostane autonomna institucija i da bude jedna od najznačajnijih institucija u Srbiji kao što je i do sada bila. Da, da li će kolege sa drugih fakulteta ćutati? Dakle, vi niste tada, ali da li će? Kaže, da li je u pravu novi rektor kada kaže da zapravo rektor uopšte nije neka velika funkcija? Pa to zavisi kako rektor preuzme svoju ulogu. Rektor univerziteta može da bude neko ko će imati dobar tim i ko će neprimetno usmeravati univerzitet u određenim pravcima koji će biti dobri ili loši po univerzitetu, to se sve zavisi, ali s druge strane funkcija rektora je verovatno jedna od najznačajnijih funkcija generalno u našem društvu, upravo zbog te autonomije univerziteta o kojoj govorimo svoje vreme zapravo, zato što vi rukovodite jednom od retkih autonomnih institucija u državi, zapravo jednom od retkih institucija koje postoje i koje funkcioniše u trenutnoj državi, pošto su institucije poprilično uzdrmane, da se tako blago izrazim. Tako da kao vodeća ličnost jedne institucije na takvom glasu imate i velike mogućnosti da utičete ne samo na rektorat, nego i na društvo u celini. Upitan u intervju u NIN-u, on kaže da ne želi da bude neki veliki lider. Kaže da smo podeljeno društvo, da je sve kod nas podleže političkoj podeli i pripadnosti jednoj ili drugoj strani, od izbora za patrijarha srpskog do predsednika Skupštine stanara, tako i sa izborom rektora Beogradskog univerziteta. Ali je li podela sad već prevaziđena reč? Da, ja sam pre par godina u nekom intervjuu danas rekao da smo mi duboko podeljeno društvo i sada mislim da se više ne radi o podelama nego o iscepkanosti, da je potrebno najbanalniji mogući termin koji mi trenutno pada na pamet. Znači, društvo sada postoji samo u nekim omanjim grupicama. I rekao sam također već jedan da smo mi društvo pred društvenog ugovora. Kod nas prosto ne postoje pravila, institucije ne funkcionišu, to je potpuno jasno. Ne mora to da vam govori dekan ili profesor bilo kog fakulteta. Probajte da uradite bilo šta u svakodnevnom životu, pa ćete vidjeti na koliko ćete problema naići za obične stvari koje su u civilizovanim društvima podrazumevane. U tom smislu mi smo jako snažno nazadovali, ali ja ne gubim nadu i nadam se da će se kritična masa i da će se neki sloj svesnih ljudi organizovati da stvari konačno prekinemo ili ih usmerimo u pravcu nabolje. Kaže da ostanemo na rektoru, pa ćemo se vratiti na stanje u društvu. Upitan je za slučaj Siniše Malog i on kaže pravila treba da važe za sve. Ako mislite na doktorat gospodina Siniše Malog, kaže treba biti ravnopravan prema svima. Ako postoji još neki takav slučaj, treba da po istim principima i on bude tretiran. Kaže, u ovom konkretnom slučaju odluku je doneo Odbor za profesionalnu etiku univerziteta kao nadležan predstavnik univerzitetske zajednice. Dakle, deluje da će biti spreman da stane u odbranu svih lažnih doktorata. Pravila moraju da važe za sve. Tako da, Siniša Mali tu naravno nije izuzetak. Naravno da se čitava ta priča podijela na više nivo zbog toga što se radi o visokom državnom funkcioneru, ali zapravo apsolutno je tačno da se pravila moraju primenjivati na sve. To je osnovni princip. A šta mislite, pošto ovdje nema odgovora na to pitanje, nekako ga je izbjegao, upitao ga je novinar, da je podsjetio zapravo da je u tom konkretnom slučaju su se studenti pobunili, ušli, vi ste profesore Sinani bili tu sa studentima, razgovarali, ali su za njima ušli, podsjeća novinar i SNS-ovci. I na pitanje kako biste se vi postavili u takvoj situaciji da studenti uđu u kabinet imajući u vidu katastrofu sa odlivom mozgova sa kojim se Srbija suočava, kako bi se on postavio prema studentima? Da li mogu da pretpostavim? Ne mogu da pretpostavim. Ne mogu da pretpostavim, ali mogu da kažem da smatram da studenti jesu ubrzali celu proceduru. Kada se sve to dešavalo, ja nisam izrazio sumnju da se to inače ne bi rešilo.
ali isto tako mislim da taj upad jeste ubrzao postupak i prosto ne vidim da će biti bilo kakve revizije. To na Upravnom sudu možda bude nekih stvari vezanih za tehnička pitanja, ali sama odluka je takva kakva je i ne vjerujem da bi bilo koji rektor ulazio sada u situaciju da poništava odluke koje su prethodni organi doneli, naročito kada su prilično jasni kao što je ta. A ste znali novom dekanu zameraju to što je član Crvene zvezde u upravi je tamo. A ste znali da za podatak gde on kaže u sadašnjem sazivu koji upravo ističe član sam Skupštine fudbalskog kluba Crvena zvezda, interesantno je da javnost nije informisana da fudbalski klub Crvena zvezda i Univerzitet u Beogradu imaju višegodišnju saradnju. Kakvu to saradnju ima Univerzitet sa fudbalskim klubom? Pa ja ću izgleda onda u ovom slučaju se svrstam u taj deo javnosti koji nije informisan o toj saradnji, tako da ne mogu da pomognem. Možda mogu da pretpostavim da se radi o eventualnim sponzorskim ili kadrovskim saradnjama, ali stvarno ne znam šta bi moglo da bude. Idemo do Dušana Kovačevića. Šta on kaže? Takođe je u Ninu. Kaže, jedan lik iz Radovana III. Ponavlja da voli da mrzi. To nije igra reči, to je dijagnoza za pojedine ljude. Ako sumnjate, pogledajte večeras neku televizijsku raspravu o bilo čemu. Svi smo gledali jednu televizijsku raspravu gde ste vi bili, pa kako da kažem, meta govora mržnje i najgorih mogućih uvreda prošlo je bez posljedica. Šta vidite kad gledate televizijske rasprave? Pa, televizijske rasprave izbjegavam ne zato što ne želim da vidim kako ljudi razgovaraju i o čemu razgovaraju, nego zbog toga što je to svedeno na onim televizijama na kojima se takve rasprave vode, svedeno na takav nivo šunda da vam posle toga treba dekontaminacija da biste mogli normalno da nastavite da živite. Tako da u tom smislu... Svojite. Ali ova definicija, volim da mrzim, dakle, sad vas pitam kao profesora, kao antropologa, dakle, kad smo počeli da volimo da mrzimo? Pa pitanje je kad smo počeli da volimo da mrzimo. Ja mogu sasvim slobodno da konstatujem da smo tu našu eventualnu osobinu, ako je postala kao tipična osobina za nas, podigli na neslućene razmere poslednjih godina. I to nije čudo, prosto to je diskurs koji nameće vlast koja vodi državu, a naravno da se obrasci slasti i prenose na niže strukture. I mi prisustvujemo tome svakodnevno, počeva toga kako ćemo se ponašati u saobraćaju. Znači, dok dođete do posla, vi ste barem u 3-4 situacije u nekim potencijalnim incidentima. Ljudi se raspravljaju bukvalno oko svega u savetima roditelja, u vrtićima, u školama, na fakultetima, na poslovima, oko politike. Znači, bilo šta da je predmet rasprave, ljudi ulaze u veoma žučne polemike koje su pune nepristojnih razgovora. Znači, nama je neophodno kao društvu podhitno da se vrati dostojanstvo i pristojnost u javni diskurs i u javno delovanje. To je nešto što je u ovom trenutku delo jako teško dostižno, ali je nešto bez čega nećemo moći da se mrdnemo napred, ni na koji način. Jel vi imate recept kako se to vraća? Kaže Miroslav Aleksić u Ninu, kaže, mi smo, naš ekspres lonac ključa je pred ključanjem. Dakle, postoji taj neki utisak da smo pred eksplozijom, da će sve pući, a opet postoji i taj utisak da smo ubijeni u pojam i potpuno introvertni, isključeni iz svega, nezainteresovani. Pa šta je tačno? Ključa li lonac ili... Pa tačno je jedno i drugo, najverovatnije. Znamo i sami da je situacija po vlast najopasnija kada narod ćuti. To znamo iz istorije. Ali, s druge strane, narod ključa upravo iz ovih razloga koje smo malo prepomenuli. Svako bije neku svoju privatnu bitku da zaštiti svoj parkić, da zaštiti prostor da ima gde da se parkira, da, mislim, najbanalnije stvari. A recept zapravo je teško primeniti. Naravno, recept je ne ulaziti u blato koje se uvek pokrene kada se dođe na neke bitne teme. I zapravo ja mislim da čitava ta priča o trenutnim vlastodržcima i njihovim namenama zapravo treba da prestane da bude glavna tema razgovora. Znači, sve je već poznato, svi već znamo i svi smo već rekli mnogo puta i kako živimo i zašto tako živimo i šta mislimo zašto je to tako.
I te brojne afere koje se produkuju i taj nivo ludila, što nije lepa reč, ali ne može se drugačije objasniti, koji se podiže iz dana u dan sa novim senzacijama koje će nas okupirati, da ne bismo mislili o običnim svakodnevnim problemima sa kojima se građani susreću. To su stvari koje treba da istučimo iz naših života, jednostavno da ih ignorišemo i da oni više ne budu predmet naših interesovanja. Mi treba da probamo da razmislimo na koji način mi možemo da se organizujemo, da naše živote učinimo pristojnim i boljim. Na koji način mi ovo društvo možemo promenimo, da krenemo u boljem pravcu. A šta radi vlast i vlastodržci, na koji način funkcionišu, to već sve znamo, već smo to mnogo puta rekli. Ne znamo samo mi, čini je samo Beograd koji ima i alternativne medije koje može da gleda. Prolazići kroz Srbiju vidim da se i po selima već odavno zna šta se dešava i šta ko radi. Tako da ta je tema iscrpljenja. To više nije tema. Tema je kako unaprediti život građana. Onaj ko se pojavi sa tom temom i prestane da se bavi blatom, on će možda nešto moći da promeni u ovoj zemlji. Pa se pojavio neko? Vidite možda u ovim ekološkim pokretima ili u... Da, vidim. Mm-hmm. Vidim u ekološkim pokretima, ali ne zbog toga što to sada pokušavaju da proglase modernim. Ekološki pokreti su u svetu odavno prisutni. Ekologija jeste nešto što ugrožava čitavu planetu, pa samim tim i naše živote, to je potpuno jasno. Ali ekološki pokreti idu uz odgovorne politike, a te odgovorne politike su nešto što je nama sada apsolutno potrebno. Bez bilo kakve namere da bilo koga reklamiram, niti da bilo kome pripadam, meni je jako drago za okupljanje nekoliko inicijativa koje se ozvaničilo juče u organizaciju Akcija. I smatram da je to veoma dobar potez ka ukrupnjavanju političke scene, okupljeni zvanično oko jedne ideje, oko zelenih politika, koje ne podrazumevaju samo borbu za etnologiju, nego sve ono, za ekologiju, pardon, ja sam etnologija, pa mi to sada izletelo, koje ne podrazumevaju samo borbu za ekologiju, nego i sve one politike koje su prateće i odgovorne pre svega, može dovesti ka ukrupnjavanju političkog tela. Ali je to ono što je nama potrebno, beskrajno cepkanje, između ostalog... Dakle, imamo nešto i... Beskrajno cepkanje, beskrajne podjele u našem društvu su upravo to što i dovodi do tog stanja koje smo malo pre pominjali, beznadežnosti, besmisla i ideje da ne možemo ništa da uradimo jer nemamo za koga da glasamo. Svaki dan se pojavi neko novo i svaki dan neko pojavi neku novu ideju, pa sad razmišljamo da li je ta ideja za nas dobro ili nije, da li je ubačena sa strane ili je stvarno originalna tema. Mislim da će to ukrupnjavanje, ukoliko se tako nastavi i ukoliko se pokaže kao ispravan put, mislim da je to jedan od dobrih načina da se nešto uradi. I evo za kraj, pošto smo u stanju oko svega da se posveđamo, a pričate o tome da nam bude bolje, da se nešto promeni, pa postojala namera da se zakonom o rodnoj ravnopravnosti poboljšaju neke stvari. I sad Blic donosi tekst reagovanje odbora za standardizaciju srpskog jezika SANU. Kaže kako je Gordana Čomić obmanula javnost na štetu maternjeg jezika, gde govore da je ona neupućena i u lingvistiku i u nauku, gde kažu da i ovaj Ustavni sud mora da proglasi ovaj zakon neustavnim. Dakle, zašto smo se posvađali oko toga da li je naučnik ili naučnica, da li je doktor ili doktorka ili ajde da nađemo nešto antropolog, antropološkinje? Da. Pa za početak, ja nisam siguran da Gordana Čomić ima legitimitet da bilo šta nudi iskreno. To je, nažalost, se pokazalo kao tako, kao posledica njenog političkog delovanja. To je moje lično mišljenje i moram ga na početku izraziti, ali to ne znači da se ne slažem sa samom idejom o rodno osjetljivim terminima. Ja kao antropolog sam već godinama u nauci koja se bavi rodnim pitanjima i daleko od toga da imam protiv, što više zalažem se za to da i termini mogu da budu rodno osetljivi i samo se onda treba odlučiti kako ćemo ih takvima učiniti. Činjenica da postoje neki termini koji su ljudima, pročitao sam u najavi emisije, rogobatni, taj termin jeste interesantan.
ne znam, termini kao što su vodičkinja, psihološkinja, turističko vodičkinja i tako dalje. Oni zvuče rogobatno, to je činjenica. Neko je mogu da se sviđaju ili da se ne sviđaju. Meni se lično ne sviđa kada neko kaže antropološkinja, ali ne zato što imam nešto protiv antropološkinje, nego zato što mislim da je možda bolja antropologica ili antropologinja. Dakle, smatram da treba da postoji termin koji će biti rodno osjetljiv, ali bih ostavio stručnjacima da se time bavi. Sve ostalo je pitanje ukusa i toga kako nešto nekome zvuči. Prema tome, imamo dosta lingvista, imamo dosta ljudi koji mogu da se pozabave tom temom i da nam pomognu da dođemo do, naravno, ne samo lingvista, ali i mnogi drugi društveno-humanistički delatnici treba da se bave, zato što to nije jednostavan problem. Znači, to je također kompleksna problematika koja se može sagledati iz više uglova, ali slažem se sa tim da je potrebno uvesti rodnu osjetljivost u tu terminologiju, samo je treba odrediti što više blisku duhu srpskog jezika. Mm-hmm. Sa jezikom uskladiti. Pa dobro, ajde vidjet ćemo. Dakle, ovaj zakon o istopolnim zajednicama se negdje izgubio, a zakon o rodnoj ravnopravnosti ide pred Ustavni sud. Tako da vidjet ćemo što će i od toga biti. Mnogo vam hvala što ste bili gost na ovog dana i želim vam uspešan mandat na mjestu dekana. Hvala vam na pozivu, hvala vam na lepim željama. Ja ću se potruditi, a vidjet ćemo kako će raditi. Dakle, dekan Filozofskog fakulteta, novoizabrani Danijel Sinani, bio je naš